Najbolje lubenice. Najbolje za sad. Najbolje. Dobro jutro. Dobro jutro. Srećan rad. Hvala, živ bio. Dolazim kad se vraćam, jesu taze? Pa, dva dana. Dva dana? Da, kako su stigli. Znači, prodat je kamion? Pa, više od pola smo prodali. Više od pola? Da, za dva dana. Cena? Cena je 40 dinara. To je stara cena, preko celog leta je bilo 40 dinara. Da. Dinje su isto lepo kvaliteta, idu, prodaju se. A odakle su lubenice? Lubenice su okolina Prokuplje, Samarinovac selo. Domaće? Domaće, da, domaće. Se razlikuje, su bolje od ovih grčkih? Pa što vam dolaze kod mene da kupuju, znači da su zadovoljni. Dobro, kažete mi, imate li vi vremena pojedete nekad lubenicu? Naravno. A? Pa naravno. Kad krenete kući? Kad krenemo. Ali ja u svako doba kad prođem, vi ste tu. Radno ne, vreme? Ne, imamo dve smene. Ja sam prva smena, ima još jedna, radi u drugu smenu. A, znači dvojica. Tako da ceo dan radim. Vi ste Piroćanac? Okolina, Krupac. Krupac, dobro, Piroćanac. Piroćanac, da. I šta vi radite za njega, prodajete? Da, ja prodajem. Odlično. Jel plaća korektno gaz? Zadovoljni smo. Bravo. Svaka čast. Kako prelazi vreme? Sporo? Nije sporo, dolaze mušterije. Dobro, nije dosadno tu, razgovor, gledate. Prolaze gore, dole. Vidite sve i svašta. Vidimo sasvim. A? Naravno, sve se vidi. Vaši, hajde, prijatno. Prijatno, ćao. Ćao. Kako se zovete? Perica. Perica. Perica? Jeste. Mali, veliki Perica. Tako je, svi vicevi su za Perica. Da.